robna razmena Srbije i Francuske, koja je prošle godine iznosila 1,1 milijardu evra, nastavlja da raste, pa je tako od januara do maja 2019. već premašila pola milijarde evra. Poseta francuskog predsjednika Macrona pospešit će sigurno saradnju dvaju zemalja, a sa privrednog aspekta razgovaramo sa našim stručnjacima koji su gosti novog jutra. Pozdravit ću direktorku Francusko-srpske privredne komore Sanju Ivanić, dobro jutro vam želim, i generalni direktor kompanije Schneider Electric d.o.o. za Srbiju i Crnu Goru, Dejan Marković, dobro jutro želim i vama. Evo, razgovaramo 2 dana o tome i zaista to je najaktuelnija tema u fokusu kakvog nas vidimo i u Francuskoj. Sa ovog ekonomskog aspekta, kakvu poruku potpisivanjem brojnih sporazuma je poslao Macron kako nama, tako i širom Evrope? Jednu divnu poruku. Ja bih rekla da je Srbija konačno postala zemlja koja je zanimljiva za investitore, zemlja koja je zanimljiva za ulaganja. Mi smo u komori često spominjali da imamo kao najveći problem to što je Srbija relativno nepoznata u Francuskoj, što nema neku pozitivnu reputaciju, jer se ljudi još uvek sećaju tih nekih dešavanja iz 90-ih, tako da je to u stvari bila nama najveća prepreka pri privlačenju stranih investitora. Mislim da smo se definitivno sada oslobodili te slike i da konačno preduzeća počinju da dolaze u većem broju. Kažu oni, izvini, kažu neki stručnjaci koji se razumiju te privredne tokove, svaki investitor koji dođe u Srbiji, mi poželimo da mu pokažemo lepote, pa uređene, pa sređene delove grada i tako dalje, a oni dok se voze taksijem ili nekim automobilima stalno razgledaju i gledaju nešto. Kaže, uvek me čudilo jedan moj prijatelj, privrednik, šta to gledaju. Oni gledaju broj kranova po mestima u koje vodimo i to je za njih reper, to im je pokazatelj da je to neko mesto te može nešto da se radi. Ali koji su to sektori koji najviše zanimaju francuske investitore? U poslednje vreme jako se interesuju za automobilsku industriju. Tu smo i primetili veći broj francuskih ulaganja. Ovde je već odavno Michelin, koji je najveći francuski poslodavac sa preko 3.000 zaposlenih. Međutim, pre 4 godine je došao Hutchinson, to je preduzeće koje je filijala Totala i koje je u automobilskoj industriji. Oni su u poslednje 4 godine prvo udvostručili, a sad su na putu da utrostruče proizvodnju. I onda su to neki predznaci koji i sad celom tom sektoru dobavljača automobilske industrije kažu da je ovde povoljno tle i da je vreme da se malo dođe u Srbiju da se radi u tom sektoru. Osim automobilske industrije, rekla bih sektor obnovljivih izvora energije, novih tehnologija. Ove godine je Beograd proglašen za jednu od 50 predstavnica French Tech-a. Dakle, to kaže da se Francuzi takođe interesuju i za sve što se ovde dešava u tom nekom digitalnom sektoru. Mi smo da se pozvali ujutre, smo imali potrebu da čujemo baš konkretne stvari. Znamo da je potpisano 22 sporazuma, ali tokom posete predsjednika Macrona, predstavnici vaše kompanije su potpisali ugovore o saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu, Elektrotehničkim fakultetom u Beogradu. O kakvim ugovorima je reč? Tako je, dobro jutro još jedno i sa moje strane. Pa Schneider Electric je, moram priznati, lider u oblasti digitalne transformacije i kao lider u oblasti digitalne transformacije ne samo u svetu, već ovde u Srbiji je vlasnik, odnosno najveće IT kompanije u Srbiji. Mi zapošljavamo preko 1100 visoko obrazovanih, da kažemo, inženjera koji rade na najsavremenijem softveru, razvoju softvera za upravljanje elektroenergetskim sistemima i takav centar se nalazi u Novom Sadu. A obezbedili ste i stipendije za studente tehničkih fakulteta, što je velika vest. Mi godišnje uposlimo 100-ak novih inženjera i upravo smo prepoznali kvalitet školstva i nastave u Srbiji. S tim u vezi smo i napravili ugovore sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu i sa Elektrotehničkim fakultetom u Beogradu kako bismo mogli da podržimo i nastavne programe, ali sutra i da obezbedimo, da kažemo, stabilno poslovanje naše kompanije u Srbiji. A u Srbiji posluje 120 firmi sa većinskim francuskim kapitalom. Od početka ove godine osnovano 13 novih kompanija. Da li ste zadovoljni poslovanjem vaše kompanije? A pre nego što odgovorite, vidim da je Irina notirala 392 umesto 120, što je to lepa budućnost sledeće godine. Nadamo se da će posle
predsjednika Macrona sigurno privući mnoge kompanije sa francuske teritorije koje još uvijek nisu došle ovde pod srpskim nebom, tako da se nadamo da će i ta brojka biti... Ali da se neko ne zbuni u Srbiji, dakle 120 kompanije koje posluju. Vi ste zadovoljni, naravno, poslovanjem i težite kao ove 392, ajde. A i 400 mesta, ništa. Poslovni ambijent u Srbiji je stvarno, da kažemo, izuzetan i to je i razlog zašto su i ovoliki broj kompanija sa francuske teritorije došao na teritoriju Srbije, a mi se nadamo da u narednom periodu, kao što sam i rekao, taj broj će biti sve veći. Ta iskustva, pomenuli ste Michelin ili Michelin, kako se pravilno kaže? Michelin. Zaista je veliko iskustvo i dugogodišnje iskustvo. Jeste. Kako da ne. Mi jako puno sarađujemo sa njima, čak Komora im je dodelila ove godine i nagradu za društveno odgovorno poslovanje, jer sjajne stvari rade u Pirotu. I kad god imamo posete francuskih preduzeća, mi uvek pozivamo francuske investitore koji već ovde posluju duži niz godina, jer su oni najbolji ambasadori Srbije. Tako je. To su ljudi koji rade godinama i onda nekako Francuzi njima i najviše veruju i to su najbolji ambasadori Srbije. Oni su sjajni kao preduzeće koje zapošljava veliki broj ljudi, kao društveno odgovorna kompanija koja recimo održava taj ceo Pirotski okrug, ja verujem. A koliko su... Irina, izvoli. Ti poznajete bolje Srbiju, samo izvolite. Ne. Nego razmišljali smo o tom, pominjemo delegacije. Koliko je značajno što su se susrele delegacije, što se razgovaralo o privredi, što se na terenu, tako reći, u živom razgovoru sigurno neke stvari mogu da se otvore, reše? Pa, vrlo je, da kažem, razgovori koji su vođeni između delegacija sigurno su bili vrlo, da kažem, plodonosni. Sigurno te plodove posete ćemo vidjeti u narednom periodu. Jer opet mi kao predstavnici francuske kompanije koje već posluju na teritoriji Srbije, moram podsjetiti da Schneider Electric ovde posluje preko 20 godina, mi tu poruku sigurno aktivno prenosimo, znači u svojim dnevnim kontaktima, ali ipak kada se desi jedna ovakva poseta koja je od vrlo visokog značaja i prilika da delegacije uživo čuju od strane naših i ministarstva i vlade Srbije, sigurno doprinosi tome da se poslovni ambijent dramatično poboljša. Iz francuske ambasade je najavljeno da će za nekoliko mjeseci u Beogradu biti otvorena i regionalna kancelarija. Nedavno je predstavljena i francuska strategija za Zapadni Balkan. Šta to praktično znači? Čemu možemo da se nadamo? Šta je to što to su jako lepe vesti. Ne znam, znate li, ali ovo je prvi put da Francuska agencija za razvoj otvara kancelariju u Evropi. Oni su jako aktivni u Africi, jer to je neka francuska interesna sfera. Ovo je prvi put da one dolaze u Evropu. Mi smo lobirali dugo da oni dođu baš u Srbiju i prošle godine je čak odlučeno da to bude Srbija kao regionalna kancelarija. Pa je tu bilo nekih malih iščekivanja. Ako se sećate, dospeli smo na onu nesrećnu sivu listu, pa nam je trebalo godinu dana da izađemo sa te sive liste, a Francuska agencija za razvoj je čekala sve to vreme jer oni ne smeju da rade u zemljama koje su na sivoj listi. Mi više nismo na toj sivoj listi. Oni otvaraju kancelariju za Zapadni Balkan. Prve godine imaju neki portfelj od, rekla bih, 200 miliona evra, koji će se svake godine povećavati za finansiranje najrazličitijih projekata, ali rekla bih ponajviše projekata koji su nama važni za pristupanje Evropskoj uniji. Pa tu su održivi izvori energije, tu su energetska efikasnost i oni društveni, recimo rodna ravnopravnost i tako dalje. I za takve fondove mogu da apliciraju ne samo francuske, već i lokalne kompanije i inostrane, naravno. To je lepa priča. Hvala vam lepo. Jeste ili ste još nešto? Ne, ništa. Hvala vam lepo. Hvala vam što ste bili gosti novog jutra i drago nam je da smo s ovog ekonomskog aspekta videli benefite posete predsjednika Macrona Srbiji.